Zdravo svima, dobrodošli u 11. epizodu podcasta Čitanje ustanane. Moje ime je Jelisaveta i danas ću ugostiti mladu i talentovanu pesnikinju iza koje su dve zbirke poezije, Ovo telo je hotel i Van sezone. Njeno ime je Martina Kuzmanović. Uvek mi je prezanimljivo kad vidim neko ko piše poeziju, a primarno se nije nekako bavio pisanjem ni kroz fakultet, ni možda kroz srednju školu. Ti si završila građevinski fakultet, pa kako si od toga došla do tog dela da sad pišeš poeziju? Kako je to počelo? Da, pa ja sam sticajem okolnosti završila građevinski fakultet, ali smatram da jedno nužno ne isključuje drugo. I da zapravo nauka ne isključuje i matematika ne isključuje književnost i umetnost i jezik. I da bi nekakav savršen spoj svega toga bio zajedno delovanje svih tih sfera. A što se tiče nekako književnosti i poezije, moj prvi susret sa poezijom je verovatno bio Jacques Prévert, neka knjiga poezije koju sam našla kod svoje bake i to sam čitala sa možda 90 godina. Kasnije Vasco Popa, ali najveći uticaj na mene je imala poezija Milene Marković, sa kojom sam se susrela kada sam imala oko 17 godina i išla sam u tu školicu glume Dadov, gde mi je profesor dikcije dodelio jednu od njenih pesama, Šikam. I to je za mene bilo potpuno otkrovljenje i tada sam se apsolutno zaljubila u poeziju, jer sam takođe videla da poezija može da izgleda tako, da može da bude jaka, neprikosnovena, donekle onako možda čak i surova. Da ne mora da ima rime i cveće, proleće. Da, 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 da. Jako ne volim rime. Ali, eto, to je bio nekakav iskaz koji mi ranije nije bio poznat i sa kojim se nisam susretala. I onda nakon toga sam nekako uhvatila čitavu tu generaciju i talas, posle Srđana Valjarevića i Joe Frazer. Ta knjiga mi je posebno draga i čitala sam je to u fakultetskim danima. I tako dalje, Marko Tomaš. I da, u nekom trenutku, isto sam tada pisala i par puta sam se pojavljivala na tim čitanjima. Ranije je to bio, da li, RGH, to mislim da je organizovala Ana Marija Grbić. I Pet minuta pažnje, to organizovao je Nikola Đurica, koji isto objavio knjigu u isto vreme kad i ja prvu knjigu. I tako, nekako sam se onako dosta nesmelo pojavljivala tamo i dosta nesigurna u sebe, ali eto, to je bio neki isto siguran prostor i opet izlaz iz tog obrazovanja koje je građevinski fakultet, ali mi je isto tako bilo potrebno da čujem šta drugi ljudi pišu i da na neki način ja podelim svoje prve pesme. Trenutno živiš i radiš u Varšavi. Koliko te taj odlazak nekako dalje oblikovao kao pesnikinju i generalno život u migraciji, šta je kako je uticao na tvoje pisanje? Da, izgleda u Varšavi živim već 5 godina. Izgleda? Da, nisam to planirala. Nikad ranije nisam bila u Varšavi pre nego što sam se odselila. Odselila sam se slučajno. A kako baš tamo onda? Pa ne znam, eto, tu su mi ponudili posao. Aplicirala sam svuda, po celoj Evropi. Mislim da sam isto u nekom trenutku aplicirala i za Kinu, i za Australiju, i za Južnu Ameriku. Nije mi bilo važno šta će biti posao. Samo sam osjećala da
moram na neko vreme da odem iz Beograda, jer nekako neki moji dragi ljudi su otišli i malo sam se osjećala izgubljeno u sobstvenom gradu. Možda je to u neku ruku bio beg, ali samo to iskustvo emigracije zaista ne bih menjala, jer mi je donelo mnogo toga, mnoga nova iskustva i upoznala sam sebe iz neke druge perspektive i zapravo donelo mi je isto tako smelost da pošaljem svoj rukopis na neke adrese, jer sam već pregurala dosta toga tamo sama, pa sam onda shvatila pa zašto ne bih probala i ovo, pa da vidimo da li to ima smisla, da li je to dobro ili nije dobro. I isto tako, život u novom okruženju mi je doneo i neke nove inspiracije, neka nova poznanstva. I zapravo sam dosta pisala kada sam se tek preselila, jer sam veći deo vremena provodila sama. I onda sam imala vremena i da pišem i da nekako istražujem sebe. A isto je nekako neminovno da dok pišem pravim reference na okruženje i na razne neke pisce i umetnike, pa tako, na primjer, pogotovo u ovoj drugoj knjizi pominjem i Marcina Švjetlickog i neke likovne umetnike, slikare koje sam imala tamo prilike nekako da otkrijem pričajući sa ljudima ili lutajući i završavajući na nekoj izložbi. Tako da to me svakako oblikovalo i kao pesnikinju. Volila bih sad da nam onda pročitaš Ponekad poželim da me neko poljubi pre doručka i Jutarnje rituale. Ponekad poželim da me neko poljubi pre doručka. Moji koraci ne vode nikuda. Doputujem svuda vetrom. Ne znam šta je dom. Moje telo jedina domovina. Jutarnji rituali. Ugasi alarm. Slaži sebe da si naspavana i da snovi nemaju značenje. Saspi u sebe šolju crne kafe, 30 stihova nečije poezije, proveri ima li napolju sunca. Obuci haljinu, ponesi slušalice, telefon i zbirku kratkih priča. Zaključaj vrata. Kreći se polako hladnom ulicom. Nasmeši se tipu koji prodaje usoljene haringe. Probaj da ne pomisliš kako je to biti trudna. Probaj da se više nikad ne zaljubiš. Ne ulazi u crkvu. Tvoj Bog nije tamo. Pogledaj ljude što izlaze sa mise. Primeti devojku u suknji sa motivom leopardovog krzna. Možda je Bog u suknjama, u bolnicama svakako. Sedni na klupu, počni da čitaš. Zapiši nešto. Pomisli kako ne znaš ništa ni o čemu. Aplaudiraj sebi. Nisi okusila alkohol nekoliko nedelja. Mahni penzionerima iz kraja. Razmišljaj o Beogradu i porodici. Ne misli na oca. Pusti da te melankolija proguta. Pokušaj danas da ne zaplačeš. I znaš već, čuvaj se. Ta tema oca je nešto što se provlači kroz obe zbirke i zapravo prva pesma koja otvara zbirku Ovo telo je hotel je pesma Izvini, je možda jedna od mojih najdražih tvojih pesama, jer nekako osjetiš je odmah u stomaku i neke stvari, u nekim stvarima se prepoznaš, ali svakako i da se ne prepoznaš osjećaš tu neku emociju i iskrenost.
da li je tebi upravo taj način da pišeš na tu temu, da se suočavaš sa tim problemom, pomagao nekako i da ga rešiš na neki način i da u krajnjoj liniji i oprostiš? Pa svakako jeste. I mislim da je već prilično poznato da pisanje samo po sebi ima to neko terapeutsko svojstvo. Ta prva knjiga, Ovo telo je hotel, je ispovedna poezija. I ona je, mislim, njen čitav sadržaj je samo izašao iz mene. To je bila nužnost da ja napišem tu knjigu i ona je zapravo nastala nakon psihoterapije na koju sam ja išla godinu dana i proradila sam sve te neke teme i obrasce koji su mi koji su me blokirali. Mm. I koji su me čak blokirali i da pišem i da zapravo verujem da to što pišem nosi bilo kakvu vrednost. I u toj knjizi sam ja pokušala da oslikam uticaj figure oca koji se kasnije prenosi i na izbore partnera. Mm-hmm. I na neke druge obrasce ponašanja i da opišem nekakav krug. Mm-hmm. I zato sam i završila sa svojim, poslednja pesma je Datum mog rođenja, mm-hmm. Koja je zapravo pesma o mom rođenju i svemu što moguće dolazi, mm-hmm. nakon toga. I bilo mi je, dakle, nisam razmišljala uopšte dok sam pisala tu knjigu o nekoj recepciji publike ili da će neko to uopšte da čita i da će nekoga to uopšte interesovati, jer je to dosta onako bio intenzivan proces i duboko ličan proces. Pomalo sam se i umorila kada sam završila tu knjigu, ali mi je bilo samo važno da to izađe iz mene i onog trenutka kada je to postala knjiga koju drugi takođe mogu da čitaju, to više nije bilo samo moje, već je pripadalo i svim ostalima. Olakšala si se nekako. Da, da. Da, i čak sve nešto dobro što je izašlo iz toga jeste to prepoznavanje i to da me dosta ljudi kontaktiralo koje ne znam putem društvenih mreža i podelilo neka svoja iskustva sa mnom i koje su donekle slična. I rekli su mi da im je pomoglo da se osete manje samim i onako da je ta knjiga neko utočište kojem se vraćaju. Dok ja, na primjer, uopšte ne razmišljam više toliko često o toj knjizi, jer prošlo je 4 godine od kad je izašla i nekako bavim se nekim drugim temama, mm-hmm. i zato i ta druga knjiga apsolutno nema veze sa time, jer sam isto htjela da izazovem sebe i da pišem o nekim drugim stvarima i da vidim kako mogu da predstavim nekakvu drugu perspektivu, mm-hmm. života. Mm-hmm. Hoćeš sad da nam pročitaš onda pesmu, izvini? Može. Izvini. Setim te se, ne previše često, ali tu si. Kad palim cigaretu, naručujem 4. pivo, a nije trebalo ni prvo. Ili 2 sata posle beznačajnog seksa, ako sam budna. Za svoj rođendan, tvoj rođendan, kad se vratim sa putovanja, dok pišem, čitam, trčim, plešem, za vreme predstave, ne znaš šta sve stižem u jednom danu. Bežim od tebe i onda te prepoznam u svakom od svojih muškaraca.
posle odemo ja ili oni. Onako jadno kako ljudi odlaze ponekad. Setim se tvoje obuće. Zarasle brade i raščupane kose. Tada sam te poslednji put videla. Odakle ti krv na patikama, tata? Ne sećam se. Ugazio sam u višnje. Onda ugledam dete, pored mlađe verzije tebe, na metalnoj klupi. Sedi i gleda u tačku ispred. I pogled, taj pogled. To je moj pogled, ja sam ga izmislila. U školi, kad ostanem poslednja i čekam da me pokupiš, posle treninga. Kad te nema ispred, a ja ne umem sama da se vratim kući. Kad bi trebalo da mi ispratiš negde i u poslednjem trenutku pojaviš se sa ružama, ako se uopšte pojaviš. Mrzim crvene ruže. Kad se mesec, dva igramo porodice, budemo srećni i onda samo ustaneš, opereš zube, namirišeš se, odlučiš da se napiješ. I to traje, i traje, i traje, i opet u krug. Onda ne živiš sa nama. Pijemo kapućino po kafićima, jedemo voće, puštamo ploče kod tebe, pa posle ne zoveš po mesec dana. Jednog popodneva zazvonio je telefon i stigle su vesti. Imao si zelene oči. Moje lice je tvoje lice. Izvini, ali ponekad je bilo tako teško voleti te. Malo pre si pomenula da baš zbog tih neraščišćenih odnosa koje imamo potencijalno sa roditeljima, ocem ili majkom, kasnije u tokom odraslog života imamo i neke nezdrave veze koje gradimo, koje možemo popularno nazvati toksičnim vezama. To je takođe nešto što se kao motiv provlači kroz tvoju poeziju, pa interesuje me koliko misliš da je to u stvari čest oblik odnosa danas i zašto je to tako? Pa ne mislim da je to češće nego što je bilo ranije. Mislim da samo više razgovaramo o tome i da smo više svesni svega toga. I da je glavni razlog to, zapravo jesu ti neki neraščišćeni odnosi ili razne situacije u kojima se svako od nas obreo, ali mislim da je glavni razlog tome što se ljudi plaše samoće i plaše se toga da ostanu sami i da neće moći sami i šta se... I da je sramota biti sama. I da je sramota biti sam ili sama, a zapravo samoće je vrlo važna i vrlo lekovita. Iz samoće i iz neke dokolice se uglavnom rađa i neki vid umetnosti, od poezije do ne znam, mislim, slikarstva. Jer na taj način dozvoljavaš sebi da upoznaš sebe, da osvestiš neke stvari, da se možda malo i sabereš i proradiš neke stvari iz prošlosti i spremiš se za sve ono što dolazi. I smatram da je to neka nužnost umeti biti sam. I da je dosada takođe nužnost i dokolica, jer isto je kada dete počne da se igra, mislim, u onom trenutku kada mu je dosadno i počne da mašta. Samo što mi odrasli ponekad zaboravljamo na to, jer je naš život i suviše brz i nemamo vremena ni za šta. I vreme mnogo košta. Da, ali mislim da je važno da nađemo vreme da budemo sami i da je dobro što govorimo o toksičnim vezama. Dobro je čak i ako se to banalizuje, zato što to onda znači da je došlo do svakoga. Ali isto tako je važno ne osuđivati možda ljude koji su u toksičnim vezama, jer nikad niko od nas ne zna šta se krije
iza svega toga. I samo je važno nekako osvestiti te lične razloge zbog čega možda... Biramo. Da, biramo i zašto ne izaberemo možda nekad nešto drugo, pa da vidimo šta može da izađe iz toga i šta može da se desi. Da, da se prosto iznenadimo kao nema frke, nema drame, sve je lagano. Da, kako, vidi da. Kako može i ovako. Da, drama, mislim, drama je super za pisanje, stvarno, i mislim da isto, ja isto lično volim da čitam neke stvari koje su onako malo negativnije. Ali je jedna stvar možda umetnosti, čitanje i možda pronalaženje tih delova sebe u knjigama, u literaturi ili u nekom drugom vidu umetnosti, a drugo je kako izgleda tvoj život na svakodnevnom nivou i sa čime se boriš i da li možda tvoj partner tebi otežava ili olakšava život. Tako da mislim da je za poeziju to super, sva ta negativna iskustva pretočiti i ispričati ih, jer može da bude i dosta lekovito, ali sa druge strane je važno za svakog od nas da pre svega zna zbog čega nešto radi ili provodi vreme sa određenim ljudima ili osobama. Naravno, da nekako to ne bude po defaultu ili iz nekog straha od upravo te samoće o kojoj si pričala. Ja često se osjećam kao da sam neki agitator za ono samoću i kao žene naučite da budete same, ali mislim da to treba i muškarci isto da urade. Samo kod nas se često javlja taj moment ako je žena sama, da mislim, nešto nije u redu. Znači, da. Ako je sama, šta je fali, mislim. Da. U određenim godinama, onda posle nekog vremena što se nije udala i što nema decu. Mislim, i sad ako smo same, kao da smo felerične. U stvari, upravo u tom osvajanju prostora samoće leži osvajanje slobode i pronalaženje onoga što si ti i što ti treba. I onda... kao takva možeš bolje da budeš partnerka nekom ili mnogo lakše da u stvari prepoznaš te toksične ono red flagove odmah na početku da budeš u fazonu ne, ovo mi definitivno ne. Da, treba. Onda možeš da ih nanjušiš na kilometar. Da. Samo neki brzi sken odradiš i vidiš da je tačno to ono čemu više ne želiš da se vraćaš i apsolutno te više ne interesuje, to te više ne privlači na neki način, ali upravo to potrebno je to neko vreme koje ćeš posvetiti sebi i osvajanju i svog nekog unutrašnjeg prostora, ali isto tako i spoljašnjeg. Jer nije ni uvek lako deliti prostor sa nekim, a ne izgubiti sebe. I mislim da bi se to uradilo onako... najbezbolnije i najadekvatnije, treba znati neke granice i poznavati svog prostora, ličnog prostora. Jeste. I pritom da one ne budu ni malo rigidne. Ja baš sam to na terapiji pričala kad mi terapeutkinja kaže pa postaviš ti granice, ali one se malo pomeraju. Znaš, znači, ne treba sad ni da dignemo neke zidove da ne pustimo nikoga, ali s druge strane ta oprema mora da postoji, samo treba da bude malo fleksibilnija. Da, granice su zdrava stvar, isto treba pronaći balans između te samoće koja može da odvede i u neku izolaciju, koja opet sa druge strane, mislim, meni je ta izolacija super za pisanje, ali onda se možda i ne osjećam baš najbolje, zato što, ne znam, nisam se ni sa kim videla, na primjer, mjesec dana, zato što sam bila posvećena pisanju. Tako da treba pronaći taj neki balans i, mislim, dati sve od sebe da se najbolje snađeš u svom ličnom prostoru i u prostoru drugih ljudi. Dobro, sad kad smo već kod zbirki, ne mogu da te ne pitam da li je u pripremi tvoja sljedeća zbirka, na čemu sad radiš? Između ove dve zbirke je prošlo tačno 2 godine, čak u mjesec, od oktobra do oktobra. I prvih nekoliko mjeseci nakon što izađe zbirka, potrebno mi je neko vrijeme da... se to sve smiri i da nekako skupim utiske
Da se slegne. Da, da se slegne i da vidim možda šta je to što sam možda mogla malo bolje da uradim, šta je ono što mi se dopalo. Generalno, između te, mislim, tematika prve i druge zbirke je potpuno različita, jer sam isto htjela da izazovem sebe da pišem o nekim drugim stvarima. Ja uvek nešto piskaram, uvek nešto beležim, da li u telefon, da li kad sedim kod kuće za laptopom, možda nekad nešto pročitam pa me to podstakne da pomislim o nečemu i da to i zapišem. Trenutno nemam ideju šta bi mogla da bude treća zbirka, ali to obično tako i bude gde ja pišem, pa onda se javi neki koncept, javi se naslov i onda to polako počinje da se pretvara u knjigu. Vidjet ćemo da li će proći 2 godine. Trenutno se bavim raznim stvarima. Između ostalog, vratila sam se u školu. Počela sam krenula sam na edukaciju za psihoterapeute. Tako da, eto, pišem neke eseje koji se tiču afektivne vezanosti. Čudo ta tema. Da, da, to mi je nekako najinteresantnije. Ali svakako i dalje beležim sve i sigurna sam da će jednog dana to da se pretvori u narednu knjigu, zato što je to neodvojivi deo mene, da pišem. Pa dobro, ja stvarno jedva čekam da vidim kako će to ta zbirka da izgleda, a sigurno u vezi sa tim afektivnim odnosima i preispitivanjima. Vidjet ćemo. Sve bolje mi pročitaš pesmu Slobodna, koju sam jako nekako se pronašla u njoj i bila su fuzorno, evo sad sam i ja malo neke svoje bivše sahranila i spakovala. Pozdravila si. Pozdravila sam ih, da, da. Slobodna. Bivšim momcima. Trčala sam kroz betonske šume. Našla put do kuće. Ukucala šifru ulaznih vrata svoje zgrade. Nisam je zaboravila. Skinula sam sve fotografije sa zida. Iskopala vaša pisma, razglednice. Iscepala ih na najsitnije komade. Dođavola s vama. Dođavola s melanholijom. Pojačala sam radio kako ne bih čula glasove u glavi. Digla revoluciju u svojoj sobi. Uništila sam vas. Pobedila. Pa šta ako je bolela? Hvala ti puno što si bila naša gošća. Stvarno sam uživala. Nadam se da si ti. Hvala tebi, Elisaveta. To je bilo sve za ovo izdanje Čitanja ustanene. Subscribeujte se na ovaj kanal i ispratite sve naše društvene mreže, zato što se uskoro vraćamo ne samo sa novim pesnikom ili pesnikinjom, već i sa specijalnim pesničkim konkursom. Ćao!